Evo. Pozdrav svima ljudi, dobrošli u moj novi video. Mislim, da li ovo uopšte ovaj novi video? Da li ovo uopšte pravi svi? Pitanje je. Ali, nema veze, pošto mi igramo danas Minecraft. Samo, ogi, podigni se, da bi ja namestio da mogu da igram. Super, i sad ti snimaj, znači nemoj da snimaš tastaturu, nego snimaj ovo. Dobro snimao, dobro ti ide. Jedan pickaxe i jedan mač. Tako, i da srušimo ovo. Tan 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 tan. Brate, ovo sam ja pojačao baš. Evo vidi, evo ga, novi achievement, mislim, ovo je prvi achievement, tako da sljedeće je ovo. Pa mi još malo... Ljudi, pišite u komentarima, želite li da igramo zajedno ja i Jogi na PlayStation 3. Zajedno. Ako hoćete, pošto mi smo jedno napravili, jedno... Mnogo dobro preživljavanje. I sad Ogi ja pitam, hoćemo da snimamo to preživljavanje. On kaže, kad ti budeš spreman. Ja mu kažem, ja sam spreman, a ti? On kaže, aj nemojte još, aj nemoj još, malo još da uredimo. Ja mu kažem, jel može... Znaš, imamo puno rude dijamanta. Imamo 22 dijamanta, zato što ih ja uvek trošim. Da, imali smo 30, nego taj majmu troši. Dobili smo bili enchanting u Fortune 3 i ja ga nisam uzeo. Da, napravili smo... Nisam imao 30 level. Imamo spawner, imamo speed, imamo farmu, imamo tako što. Imamo svašta našo. Imamo kuću. Dobro, Agi, previše priča. Ljudi, ne znate kakvu mi super kuću imamo. Ne možemo sad da snimamo. Zato što sad... Je prikasno, pa je mrak. Ljudi, ako ne znam ti, sad je 10 sati i nešto. Sad ću da vidim. Gde mi je telefon? Evo ga. Nemoj da snimuš ovdje. Evo snimu za majka. Sad je 10:51. Super. E, vidite, creeper. What the fuck? Gde? Sada se. Tu ubiju. Šalim se.